svima, pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. A zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila.
nevjerojatno! Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina? Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja! Gledajte! Bananini, boneka Ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo. Sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smiješna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde! Bako! Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde! Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija, sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela, ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je. Belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom.
O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno. Ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O da, klasika je najbolji. Znam šta želim. Spremite mi jaje. Koga najbolje spremi, taj će pobediti. Dobro. Ja počinjem. Uzet ću ovakav kalup. Da, i treba će mi još lopatica. A sad ću sipati svi u kalup. Tako je. A zatim razmazati sve lopaticom. Divno. Unutra ću sipati čokoladu. O, izgleda prelepo. Gledajte, napravio sam čokoladno jaje. Gotovo. A sad ga treba zalediti. Brzo ću to ja. Jao, šta je to? Samo ne to. Jao, moje naočare, ne vidim ništa. Ups, nisam hteo. Izvinjavam se, bako. Izvolite. Da, tako je mnogo bolje. Hvala. Okej, nastavit ću da kuvam. Sad ću napraviti punjenje. Koristit ću marshmallow i čokoladne bombone. O da, to će biti baš ukusno. Dodat ću još šarene konfete. I to je to. Zatvaram jaje. Ja sam pravi majstor. A šta je kod ostalih? Poklopac ide ovdje. Odlično mi ide. Zadovoljna sam. A sad mi treba fil. Treba ga dobro razmazati. Uradit ćete uz pomoć kašike. Super. A sada treba ukrasiti moje jaja. Uradit ćete uz pomoć borovnice. To je pravo voćno remek delo. A šta je kod Michaela? Nije loše, ali ja se neću predati. Nacrtat ću obrve. Da, to mi treba. Stavit ću zvezdicu, rog i... Pogledajte, napravio sam divnog jednoroga. Kako vam se sviđa, devojke, jeli? A šta je kod vas? Šta? Svi su skoro završili, a ja još nemam ništa. Šta da radim? Tačno, znam. Imam dobru ideju. Polako. Da, nabavila sam veliko jaje. Bako, vidi. Odlično. A sad ga treba ofarbati. Koristit ću zlatnu boju. Super, a sad ću nacrtati oči. A zatim usta. Da, odlično je spalo. Bako, ja sam završila, vidi. Nije loše, draga. A mala, možeš probati. Wow, kako sve lepo izgleda. Šta je ovdje? Sad ću probati. Ovo jaje baš mekano. Sad ću ga probati. Da, to je veoma ukusno. Svidelo mi se. Topi sa ustima. Dovoljno. A vreme je da probam sljedeće jaje. Šta? Wow, pa to je jednoro. Tako slatko. Znam šta treba raditi. Moram ga razbiti. Tako je. Šta? Unutra su slatkiši. Neverovatno. Baš mi se sviđa. Da, to
Ovo je sve što jako volim. Divno. Svaka čast, ostalo je posljednjega. I njega ću razbiti. Da vidimo šta je unutra. A? Što? O ne, šta je to? Fuj! Kako ligavo! De, to mi ne treba. Dakle, pobedilo je ovo jaje. Da, ja sam pobednik. Šta mi se sad jede? Znam! Hoću ukusne palačinke, jel može? Hajde, dajte sve od sebe. Dobro, treba će mi tiganj. I naravno testo. Napravit ću male okrugle palačinke. Da, odlično mi ide. To nije težak zadatak za mene. A sad će mi trebati štapiće. Uskoro ćete vidjeti šta sam smislio. A sad ću uzeti klješta. Aha, i vadim svoje palačinke. O da, ispalo je super, ali to još nije sve. Koristit ću šareni fil. Zeleni, žuti i crveni. Da, svaka mi čast. Dodat ću još slatke konfete i to je to. Pogledajte, napravio sam lizalice. Zar to nije genijalno? Stavit ću ih u čašu, tako je. Moje jelo je spremno. Šta je to bilo? Bako, je li to vaše? O, evo je. Da, baš ti hvala. Ja sam već ispekla svoje palačinke. Baš su super. Hoćete jagodu? Da, hvala. Baš je slatka. Drago mi je. Dakle, da, trebaju mi jagode. Iseći ću ih i ukrasiti svoje jelo. Pogledajte. To je preslatko. Ajoj! Šta to radiš, draga? O ne, sve mi gori. Ajoj. Hvala, bako. O ne, opet vatra. Treba hitno nešto uraditi. Mirno, Lilian. Smislila sam nešto. Eto, požar je ugašen. Dobro, baš sam se uplašila. Moram pojesti bombone da se smirim. Čekajte, imam ideju. Da, sipat ću žele bombone u čašu. Sad ću vam pokazati nešto zanimljivo. Stavljam čašu u mikrotalasnu i uključujem. Ostalo je malo sačekati. Gotovo. O, da, ispalo je super. Pogledajte, to je tečni žele. Baš je lijep. Treba ga malo ohladiti. Eto. A sada stavljam to na tanjir. Pogledajte. Ali to još nije sve. Ovaj žele treba iseći ovako na kolutove. Da, pažljivo. Wow! Gledajte, imam šarene naočare. To je jako zabavno. Dodat ću malo šlaga. Mislim malo više. Zatim žele bombone i eto, moje jelo je spremno. Vidi, bako. Ko će ovog puta pobediti? Wow! Baš mi se sviđa svako jelo. Izgleda nevjerovatno. Svaka vam čast. Probat ću prvo ove lizalice. Wow! Pa to nije lizalica. To je palačinka. O ne, zagrizla sam štapić. Ne sviđa mi se to. Sad ću probati bakino jelo. Wow, ja obožavam voće. To je jako ukusno. Šta je ovo? Neverovatno. Probat ću malo. Pa to je žele palačinka. Oduševljena sam. Kako slatko. Zadovoljna sam. Ovo je najbolje jelo. Čestitam. Šta? Da, pobedila sam to. Dakle, jesu svi spremni? Vaš prvi zadatak je šarena torta, jel može? Jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo.
Ovoj torti su sve boje duge, kao što voli mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Oh, kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. Znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. A brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! Svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. Na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef kao i uvek ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek-delo. Bon appetit! Baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. Kako sladak leptir. A znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. Kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. Kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? Naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. Dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. To nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. Da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. Evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepše štapiće su čokoladne.
Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i izpržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. I u čemu je stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sendvič. Nema problema, odličan izbor. Sendvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme je da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Okej, pokrit ću sendvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sendvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sendviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. Kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. Jagode. Da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, Bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sendvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. Šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke je lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. Nevjerovatno. Bravo, šefe. Merci, Bako. Hrana je spremna. Kako je dobro. Kako lep sendvič u obliku auta. Probat ću ga. Sviđa mi se. Baš je lep. Samo što je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sendvič je sigurno spremala baka.
Majka zna da ja obožavam jagode? To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Pitam se šta će sada biti. U prvoj rundi svako od vas mora spremiti torticu za mene. Tortica? Pa to je lako. Početi treba sa spremanja testa za kore. Treba će mi brašno, jaja, mleko, malo šećera i limunovog soka. Da, tako je. Pa to je zaista jednostavno. Samo ću ponavljati za bakom. Joj! Bako, šta to radiš? Prsnula si me oko limunovim sokom. Jao, Ema, izvini, molim te. Okej, nastavit ću da spremam tortu. Testo je već spremno. Ostaje da ga sipam u kalup. To treba raditi veoma pažljivo. Tako je. Ne, nakon toga ne želim da se petljam sa brašnom. A bolje da spremim tortu od nekih slatkiša. Za početak će mi trebati nekoliko rolnih huba-buba žvake. Samo što je sama neću moći da razvaljam. Ovdje će mi trebati pomoć teške artilerije. Naprimjer, asfaltni finišer će biti taman. Da, super. Hvala puno. A sada kamion sa gumenim medvedićima. Da, sipat ću ih u tigan da se istope. Savršeno. A sada treba pažljivo uzeti tiganj i sipati istopljeni žele na listić od žvake. Ovako. Izgleda prelepo. A zatim to sve treba ponoviti. Drugi sloj žvake, tako je. Onda još jedan sloj žele. I sve ponavljamo nekoliko puta. Da, odlično mi ide. Sve je spremno. O, izgleda da je i baka nešto spremila. Jesam. Moje kore za tortu su spremne. Sad ću ih podeliti. Da, tako je. A između kora ću staviti šlak. A bit će vrlo ukusno. Odlično. Baš mi se sviđa moja tortica. Zak, zašto me tako gledaš? Jer je to dosadno. Pogledajte moju tortu. Ukrasit ću je kapljicama jestive boje, da bi izgledala još lepše. Da, odlično. A sad ću uz pomoć salvete rasporediti boju po celoj torti. Da, ovako. Lepota. A sad ću napraviti rupu u sredini torti, da bih sipao tamo što više Skittles bombona. Ove bombone vole svi, tako da sigurno neće biti suvišni. Jao, crvenih bombona nije bilo dovoljno, ali nema veze, imam još. Gledajte i zavidite. Eto kako treba da izgleda prava torta. Jao, zanimljivo. Dobro, moram i ja ukrasiti tortu, ali bombone nisu zdrave. Jagode su mnogo bolje za ukras. Prvo moram skinuti sve peteljke, a onda iseći jagode na 2 polovine. Odlično. Ni tačno. Odlična je moja torta koju sam odlučio dodatno da ukrasim ovom dugom. Zanimljivo. A ja ću dodati svežu nanu i pače limuna. Da, tako će moja torta izgledati svežije. Moja torta je svakako bolja.
Ko je to rekao? Moja torta je lepša. Zašto se svađaju? Čudno. Zapravo, trebalo bi i ja da ukrasim torticu. Ali ja nemam ništa osim žvake. Mada nije ni to loše. Hej, prestanite više. Neka sve odluči Kate. Wow, kako lijepo. Ne znam šta prvo da probam. Pa neka prva bude bakina torta. Joj, kako nežno i kiselo. Šta je to? Limun? Bako, zašto si stavila toliko limuna? To je nemoguće jesti, fuj. Sljedeći kandidat je Zak, njegova torta. Oho! Unutra si skidao s bombone, cool. Jao, ukus je divan. Wow! A kakva je ovo roza torta? Kao da je tortica za Barbie. Ema, jesi li to napravila tortu od žvake? Još nikad nisam vidjela to. Wow! O, da, to je veoma ukusno. Nisam očekivala da će mi se toliko svidjeti. Znate zašto je još njena torta dobra? Od nje se može naduvati balon. Gledajte. To nije samo ukusno, već i zabavno. Ema, tvoja torta je najbolja. Čestitam. Da, nisam se uzalud toliko trudila. A šta ćemo spremati ovaj put? Ovaj put želim kajganu. Kajgana, to je lako. Za početak treba profesionalno odvojiti žumance od belanaca. To ću uraditi jednim bacanjem i nožem. To je to. Ajoj, koliko patosa. Da li stvarno misli da je to teško uraditi? Joj. Ispada da je ipak teško. Šta da radim? To su bila posljednje jaja. Tačno. Može mi pomoći običan špric. Uz njegovu pomoć ću skupiti belance. Onda žumance. I sipati to sve na vruć tiganj. A da bi moje jelo bilo neobično, napravit ću na jednu već puno malih kajgana. Pogledajte kako slatko. Čeka me težak zadatak. Morat ću da obojem belance da bi moje jelo izgledalo neobično. Gotovo. A sad ću uz pomoć šprica napraviti kajgan u obliku duge. A žumance će biti kao sunce. Jao, zašto uvek sve tako komplikuješ? Kajgana se može napraviti u obliku mace. Žumance će biti umjesto očiju. To je to, ispalo je baš slatko. Bako! Šta to radite? Zbog vas mi je pocorilo sunce. Jao, slučajno sam. Ali ja sam napravila slatku macu. To nije fair. Zašto? Pokažite mi šta ste napravili. Prvo ću probati Emine male kajganice. Ukusno. Ali premalo za mene. Ideja je ipak zanimljiva. A šta je šef spremio za mene? Fuj, šta je to? Ovo žumance me jako plaši. Neću ga probati, fuj. O, ali rado ću pojesti macu koju je baka spremila za mene. Izgleda vrlo neobično. Baš mi se sviđa. Bako, čestitam na pobedi. Jao, hvala ti. A znala sam da će ti se dopasti. Pitam se šta ćemo spremati ovaj put. Jede mi se churros. Da li znate šta je to? Naravno, ja ću ga lako napraviti. Početak je jednostavan. Treba pomešati brašno, šećer i vodu. Da bi testo bilo bez grudvica, mešat će ga ovaj uređaj. I pošto danas sve spremam koristeći boje, i ovaj put ću to uraditi.
Ispalo je ovakvo roze plavo testo. Zatim ću istiskati testo u kipuće ulje. Pa dobro, zvuči zaista lako. Samo ću ponavljati za njim. A sad ću iscediti testo. Jao, nešto nije u redu. Fuj, odvratno. Moram nešto smisliti. Znam, napravit ću churros od mančmelova. Mančmelov vole svi. Da, tako je. Jao, nemam pojma šta je churros, ali brzo učim. Testo ću napraviti u flašici, tako će biti zgodnije. Dalje treba dobro potresti flašu da bi se testo promešalo. Jao, malo sam preterala. Bako, smiri se. Jao, dobro je. Hvala na pomoći. Pa, vreme je da istisnem churrose. Spremat ću ih u rerni. Odlično. Malo sladoleda neće škoditi. Sa njim sve postaje ukusnije. Završni dodir su šarene konfete. Da, svaka mi čast. Jao, bako, šta je to? Kako šta? Onaj churros. Treba ih još politi medom i to je to. To nije churros. To su kolači. Pitam se kakav ukus će imati moj churros od mančmelova. Jao, izgladniji nešto. Ali nadam se da će se Kate svidjeti. Vi nemate pojma. Pa možda je to i na bolje. Kate, samo sam ja ovdje napravio pravi churros. Jedva čekam da probam. Sve osim ovog. Ovo neću jesti i nema šanse. Probat ću bakino jelo. Bako, a vidi se da si se trudila. Ispalo je baš ukusno, ali to nije baš ono što sam tražila. Šef Zak je dao sve od sebe, to se vidi. Njegovo jelo stvarno izgleda kao pravi churros. Neverovatno, to je veoma ukusno. Čestitam na pobedi. Da, odmah sam znao da će tako biti.